A, fušariš. To je zumba. To je Ingrid. To ćemo probati još sada. Još je fornije kad gledaš sebe kako tancaš. Onda kad imaš kamerice, samo mi imamo kamerice. Ovo malo ne višti kamericu da bude hvala. Imaš kamericu da vidiš sebe malo. Što ne vidiš sebe, nego on te snima. I onda poslije gledaš. A to ti se napravim mi, kao što Petra ima. Hop, zeko, hop. Antonella, skini Maju, gotovo, topule, tako da je topule. Ingrid, dajmo, daj, zvijezdica, ajmo Ingrid. Na studiju. A Ingrid rastule Riley. Ne, Antonella, nažalost, ali ne dokazuje to plesom, to su neke... Igrica valja. Treba te vela. A moj kukovi. Meni je prije dok sam plesao mi 2 puta škilosilo u kuku, šta će Jusa. Sve išlo na mjesto. Da mi bi bilo jutro na školi gledali Antonelu. Na bolovanju. Ne. Kako vi? Dobre Ingrid, dobre.